Dobrodošli na kanal Serbian Truck Driver, dobrodošli u novi video. Video radim po komentaru Nikole Maleševića od pre neki dan. On mi je dao inspiraciju. Pa ukoliko želite da vidite i čujete kako je to početniku na Rusiji, kako je uopšte na Rusiji, kako sam ja to doživeo, pogledajte video. Vidimo se u sljedećem segmentu. Dobrodošli nazad u video klip. Da nastavimo, to jest da počnemo priču o Rusiji. Zašto nije dobro voziti Rusiju? Odmah na početku treba da napomenem da sva ova priča je utemeljena isključivo na mom ličnom iskustvu i doživljajima dok sam vozio za Rusiju, tako da jebi ga, treba da uzmete ovo sve sa rezervom, jer ima dosta ljudi koji voze samo i isključivo Rusiju, tako da ne bi sad oni osjetili prozvano. Ja jednostavno imam drugačije mišljenje i ok, ja sam sasvim ok s tim, nekome se to sviđa, nekome je to dobro i ja stvarno nemam ništa protiv toga. Pa da krenem iz početka. Moja prva tura za Rusiju je bila za Rostov na Donu i tad sam bio baš težak početnik, bukvalno možda 10. 11. dan u kamionu. Naravno išao sam u dvojku, nisam išao sam jer ipak je to Rusija i ne bi trebalo da ideš sam nigde, prvu turu bar, da vidiš šta i kako. Znači krenuli smo, ajde sad sve to ide privikavanje mene kao početnika uopšte na tu međunarodnu špediciju. I onaj prvi najveći to neko negativno iskustvo svime time sam doživeo kada smo prešli granicu iz Rumunije u Ukrajinu. Znači na samom tom terminalu u Ukrajini, ako se to što može nazvati terminal, jebi ga. Znači to je nešto kao asfaltirano i nije, i zemlja je više zemlje nego betona i asfalta, ali dobro, šta ćemo, takva je stvar. I tako ja, kako se zove, dolazim tamo i sad susrećem se s tim da imamo problem sa osovinskim opterećenjem na prikolici. I sad kako ćemo to da rešimo, naravno u Ukrajini se sve rešava parama. Ako ne može da se reši s malo para, reši se sa mnogo para. I ajde, morao je tu kolega da počasti tog lika što radi kao vagar na granici. Pa smo mi to nekako prešli. I ajde, i onda ulaziš gore u te carinske prostorije, mislim u carinske prostorije, gore u taj hodnik gdje to obavljaš te kao carinske formalnosti. Znači to je, ja ne znam, ne baš treba da vodiš računa o svemu i da se snađeš, i što je najjača fora, tačno moraš znaš kome koliko para treba da daš, što je za mene kao početnika bilo jako naporno. I ajde mi tu sedimo, čekamo sad papire da završe, treba još nekih para da podelimo. Lik sedi pored u hodniku i tu su uglavnom sve Srbi tu. Ima po koji Ukrajinac, po koji Rus, ali uglavnom Srbi, u većini. I pričamo s nekim Zemom i on kaže, ovo je kao prva mu tura u Rusiji, krenuo je za Rusiju. Vozio je kamion, ali nikad nije išao na tu stranu tamo. Ja sad razmišljam, rekao, ajde, brate mili, ako je njemu prva tura, ajde, uspjeću ja to nekako da savladam. Verovatno to nije toliko teško. I ajde, posle
2-3 sata mi smo tu završili, sva sreća nije bilo gužva, pa smo mi to eto za 2-3 sata uspjeli da završimo te papire i sve to. I u jednom momentu krećemo i sad kolega s kojim sam išao nije odavno išao i ne sjeća se baš puta i u međuvremenu su nešto izmenili, pa se ide nekom novom trasom prema Mukačevu, od Đakova, od granice prema Mukačevu. I treba ja da vozim. I on meni kaže sad da vozim za ovim kolegom naprijed, znači vozi, ne razmišljaj, znači samo gas, samo vatra. I ajde, vozim ja, vozim, joj, ono, rupa do rupe, ne možeš ti da obiđeš to, nema teorije. Ono, stvari spadaju odozgo, otvara se sve živo, katastrofa jebena. Čeraj vozi, ja, znači stomak me bukvalno zaboleo, sve, ja to sad ne mogu da opišem, meni je žao što nemam snimak, ali nisam tad ni razmišljao o snimanju uopšte. Da vidite kakav je to put katastrofalan, a još noć, živi užas. I mi smo, eto to veče nekako otišli tamo u Mukačevo, sipali goriva, parkirali se na čuvenu žutu pumpu, poslemo od Mukačeva tamo prema Kijevu. Ajde, ustali sutradani, tamo se sve radi polako, nema žurbe, nema frke, nema panike. Sad to je novembar mjesec, bilo je sneg, ali trenutno ga nema na putu. I sad vozimo mi ima i dobrog puta, ali ima i lošeg puta, katastrofa. I onda kolega kaže, to je otprilike jedini put koji valja taj autoput od granice, od Čopa preko Mukačeva do Kijeva. Ostalo je sve manje više. Vozi, ajde mi smo prošli tu Ukrajinu, sve nekako, eto. Nisam je mogao tu na prvoj turi, pogotovo u dvojku, da mogao da steknem neki utisak o svemu tome, ni negativan ni pozitivan. Bile su te neke prve impresije, ali sve to mlako, znaš, još ti ne znaš u šta se upuštaš. Dolazimo gore, posle 2 dana, na rusku granicu. I sad, to je sve, ukrajinska ovamo strana granice je sve staro, sve i opet tu deli pare, opet svi nešto gledaju, svi nešto traže. I ulazimo u međuprostor, međuzonu između Ukrajine i Rusije. I stajemo negde uveče, ajde računaj, to je možda oko 8, pola 9 uveče, čoveče. Znači mi smo ujutru, oko 7, 8, 9, tek uspjeli da se pokrenemo iz te međuzone, jer sve stoji. Niko ne zna zašto, ali jednostavno sve stoji, niko se ne pomera. I mi posle toga ajde ulazimo kod Rusa, pa opet tamo, to je granica Katarinovka, Krupec. I dolazimo tamo i ove procedure, pa popunjavaš neke papire, pa ideš kod policije, pa daješ pasoš, pa na carinu, pa na špepa, 300 neki čuda, ne mogu ja se više setim toga. Uglavnom svi su nadrndani, svi su nenormalni i opet deliš neke pare, te carinite ovome, te dosmotrite, a ne, pazi, ništa ti nisi u problemu više nas, nego je to jednostavno propast. Svi hoće neke pare i jednostavno ako ne daš pare onda te zajebavaju, neće da rade papire, ostaneš dugo i eto, onda svi daju pare. Tako navikli, jebi ga. I ajde mi smo prešli granicu i sad ajde nas dvojica tuci, trebalo nam je dan i pol do Rostova. Dolazimo u Rostov na carinu i sad ulazimo unutra, sve to je neka, da li je tu bila neka stara fabrika ili nešto, nemam ja pojma. Stoji ne u Rostov, nego u Azov, još ispod Rostova. Draga majko, znači ulaziš, znači ušli smo unutra, parkirali se i kako se zove, parkirali kamion i sad hoćemo da izađemo do grada jer već hoćemo da kupimo i hrane i vode i ne znam ti ja šta. I dolaziš
kod carine, ta njihova kao kod nas portiri ili ne znam, čuvari, neki kod njih ohrana se zove. Draga majko, svi su oni u nekim maskirnim uniformama, da li su to one kao stare policijske plave uniforme, maskirne ili vojne, nije ni bitno više, ali svi su u nekom vojnom raspoloženju, u nekom ludilu, u nekom opasnom tripu su oni. Znači, izlaziš, prođeš kroz znači prvo da dobiješ dozvolu da izađeš sa carine, pa prođeš kroz jedna vrata i kad se ta vrata zatvore, otvaraju se druga vrata, izlaziš na ta druga vrata. Znači, katastrofa je, znači kao da si u zatvoru, kao ne znaš šta se događa, pogotovo ja tek počeo prva mi tura, ajde ovaj kolega je već bio u Rusiji, on zna kakve su procedure, ali ja nemam veze, znači totalno ludilo, znači, a najgore su mi tu ostali 4 dana. I čekaj, ja ni znam, niti ja mogu koga šta da pitam, niti ajde ovaj kolega i nekako ruski, ja ništa, ma ja da kažem zdravstvujte i da svidanija. Gotovo, to je to, nema više. To je od mog znanja. I poslije 4 dana nešto nije plaćeno, nešto ovako, nešto onako, a roba hitna, pa zovu iz firme, pa zovu, propa živa, ali ruska tamožnja, ne jebe sistem 2%, može zvati Sveti Petar. I ajde mi smo, kako se zove, poslije 4 dana to rasarinili i sad uveče treba da dođemo da istovarimo, međutim to je neko kao skladište, kao u Americi što ste vidjeli na tako nešto, tako tipa, samo što eto nije u zgradi nego ne znam, kao garažica jedna, to je skladište i takih 100 garažica ima okolo. I sada smo mi naboli adresu, a sreća pa nam je dispečar poslao koordinate od ovog čoveka što je prije nas istovarao. Istovarimo i šta ćemo, kaže, nema utovara. To je već četvrtak, ja mislim da je bio četvrtak. Nema utovara, moramo čekati kako se zove, da nađu. I sad meni ovaj kolega kaže, kao ajde što već zna. Kaže, oni nas za petak ne mogu ništa naći. U petak, da li će naći nešto za ponedeljak, ostaje nam subota, nedelja. Mi, draga majko, na nekom parkingu gore, znači kao pustinjaci, četvrtak uveče, petak ceo dan, subota ceo dan, nedelja ceo dan, ponedeljak, negdje do predveče da me on javlja. Popodne otprilike idete na neki utovar, mi smo to našli na navigaciji, na mapama gdje je to otprilike i ajde idemo mi da se približimo tamo. Boga mi smo vozili mi možda dobrih, šta znam, 7-8 sati i dolazimo i hoćemo li šta, ma nećemo ništa naš. Kaže kolega ajde spavamo ovdje, kaže nemamo ujutru mnogo i to je to. I ujutru krećemo, idemo za nekom selu tovarimo lan, ja mislim da smo tovarili semenke lana za Suboticu. I sad ja zaboravio sam kako se to selo zove i mi krenuli, u jednom momentu rade put, na jednom delu rade put i tu je sve onaj krupni kamen i zaglavi smo, jednostavno zaglavi smo, ne može da ide dalje. I tu se maje onaj lik sa valjkom. Ja mislim da je s valjkom bio. I ajde kolega ode da ga pita, da nas izvuče, naš nešto, sačekajte ovo, sačekajte ono i kolega njemu 2 piva. Kad je vidio 2 piva, ajde. Zakačio nas, izvučeo nas, opušteno. Tuci dođemo u selo, a selo, znači, kao da je u selu stalo vrijeme na neke možda 50. 60. godine. Znači sve ono staro, jedino je ono utvarivač, viljuškač, znači tovar jedino ono, sve ostalo je staro, znači ljudi stari, znači sve propast. Natovariš oni nas tu, onaj lan, ono živo, sve ne možeš ti tu vezati, mi uvezali, nismo pošli, pa nismo 50 metara, ono se već skrivilo, nagijelo se na ciradu. Tuci, tako, neđe smo, ne znam ni ja više gdje smo stali.
tako da se ja sad mogu sjetiti toga gdje smo mi stali. I kako se zove, što mi stao mozak. Policija iza, pod rotaciju. I mi smo, taj lan je, jedna vreća se probušila skroz, pa smo morali da prospemo to, da se ne prospalo usput, da ne bi ovo, da ne bi ono. Na nekom parkingu divljem u Rusiji smo stali i prosuli to. No, i sad jebi ga, dalja priča, krećemo ovamo, prošli smo Voronjež, u Voronježu smo dobili papire. I vidiš što su ovi neđe, žure, baš žure žestoko. I krećemo, i ja krećem da vozim, idemo prema Kursku. Čoveče, poče snijeg da pada, znači, ne znam kako da opišem, put je ovakav kao što vidite sad ovdje. Ono pada, ali nema snijega na putu, ne zadržava se. Ja sam ovako uhvatio volan i ja vozim 65, 70, 60, 65, 70, znači ne smijem, znači jednostavno ne smijem. I ovaj kolega preuzme i ajde on to ćera i zaustavi nas milicija. Baš u Kursku. Obična ova, nije transportna inspekcija, nego policija ovako, patrola. Samo što oni ajde zaustavljaju uglavnom na tim postovima njihovim. DPS. I traži on meni nešto, ma nemam ja veze šta on meni traži, ja vičem ne panjimajem, i ne panjimajem sam znao. I ništa, on kad vidi čovjek da vidi budalu, ili ajde, ćeraj, vozi goni. Tuci, ajde mi smo ovamo posle granicu prešli najnormalnije i sad kroz Ukrajinu, ja mislim negde posle Kijeva. Čoveče, pada snijeg, znači mećava je to veje, ne vidiš ti ni put, ne vidiš ništa, znači teška propast. I ja sam vozio i već vozim jedno 3,5 sata, ali i sad viče ovaj kolega vozi vatra i ja vozim, znači vidim ja put je okej, izgleda mi okej, kao mokar, ali okej, ne znam ja još ništa šta se događa. I stajemo da se zamenimo. Ja izlazim ovdje s mjesta vozača i stajem dole led. Znači led je takav, ljudi moji, znači ne može stoji na njemu. Ja to kad sam vidio, odsekao se, znači stomak na pola, ja ne znam gdje sam, odsekao se čovječe. I ajde više nismo imali problema, ajde opet došli ovamo na granicu, išli smo na Čop, ušli u Mađarsku, nije nas niko ni dirao, što nagijeto na Ciradu, nije niko ni gledao, sve je prošlo ajde manje više okej, došli u Suboticu, istovarili. I ja se vraćam u Beograd i sad sedam sa drugim kolegom i opet idemo za Rusiju. Tada druga tura isto, znači ne možeš ti sad ništa da proceniš kad ideš s nekim jer on je tu, ne, džaba ti sve. Prošla okej, šta znam. Malo su imali taj problem sa Webastom kad smo tovarili u Balakovu, nije radio od Balakova do Srbije, radio kamion 15 dana bez gašenja, bukvalno. Da eto samo malo da umlači, da ono zima, teška zima je, to je već decembar mjesec. I posle te ture dolazimo, istovarili u negdje, ja mislim u Sremskoj Mitrovici i kažu meni iz firme, ništa kaže, dođi, zadužiš kamion, ideš Kruševac, tovariš Henkel i ideš sa, kaže ima vas trojica, idete posle nove godine, krenete 2. januara. Joj, meni se, znaš, prve 2 ture 45 dana nisam bio kući, sad za Božić, prvi put za Božić neću biti sa porodicom. U meni se sve stužilo, ali opet, ajde, kontam, moram početi da radim nešto, ne vredi mi ništa. I krećemo mi, ne znam da li smo krenuli 2. uveče. Ali to je tura gdje je išlo danas trojica i gdje opet ja ništa nisam mnogo naučio jer sam sve pratio nekoga, nisam imao
potrebe ja sada učim neke stvari. I treću turu krenem ja sam. I sad i to je trebalo da idem sa ovim kolegom. Ne radi više kod mene u firmi. Pozdravljam ga ovom prilikom ako bude gledao videoklip, mada ne vjerujem da će gledati, ali dobro, puno pozdrava za njega. On zna koji je, da ne pominjem ime. Reću samo Kursula. Hvala ti. I uzimamo kamione u firmi, krećemo i on mene pa šta znam, posle 30 km zove, neko je njemu tovario u Crnoj Gori za Rusiju i ali uradio mu papire za izlazak iz Srbije na Vatin, a meni papiri na Srpsku Crnju. Ja vozio tetrapak. I ništa, kontam ja, ajde reko, prođem, kako se zove, prođemo granicu pa ćemo se sresti negdje u Rumuniji. Ja sam došao na granicu, 4-5 kamiona ispred mene, nije strašno, ide to, prolazi se, naši rade Rumuni ekstra. On mene zove, kaže, čoveče, kaže, ovdje kolona, ne daje Bože, gužva je katastrofa, ko zna kad će ja preći. Kaže, on pič ti ima, kaže, kolega, zvaću ja njega i on će, da li kasnije prijeći granicu i on kaže, stižete do Đakova, gore, do ukrajinske granice. Ništa, ja sam prešao u Rumune, odspavao, bukvalno posle granice, ajde reko, ne smijem dalje ići da ne pokradu šta, i odmah posle, bukvalno još uvijek na samom graničnom prelazu. I do onog rumunskog policajca tu da spavam, kaže, može, nije sporno. I što je još specifično za Rumune, nijedan Rumun ne govori srpski na graničnom prelazu, dok Mađari, uglavnom svi razumeju srpski. I ništa, ajde, sutradan sam ja izvozio Rumuniju, dođem na granicu, zovem ovog kolegu, te je ovaj kolega što radi, idem sa njim, kaže tu i on, kaže stići on tebe. I stvarno ja dok sam, eto koliko sam ja čekao na granici, dok sam ja, kako zove, skuvao kafu, vidim on staje iza, ja tamo javim mu se, kažem mu kakva je situacija, znaš, da idem prvi put sam, eto ako mogu da idem sa njima, nije sporno, može sve. I mi smo to, ja sam došao uveče na granicu, to veče smo cijelu noć prelazili granicu, bukvalno nešto smo baš kasno prešli, nešto Ukrajinci još nisu htjeli da rade. Dugo smo čekali u međuzoni. I pređemo, ajde napravimo pauzu na tom parkingu posle Ukrajine. I onda odatle smo vozili, stigli boga mi do Rovna, do obilaznica oko Rovna, malo smo se pomogli sa pomoćnicima i to je to. I posle krećemo i ja doživim tu nesreću da mi se da mi pukne guma, da probijem gumu već na izlasku iz Kijeva i on ode. Imate video o puknutoj gumi, ne znam kako se tačno zove. Nevolje na putu ili tako nešto. I stignem ja njega opet gore na Baturinu, na parkingu i ujutro krećemo na granicu. Sad je meni frka, idemo na Bačevsk, Trojebortnu, a ja nisam, ja sam išao sve Katarinovka, Krupeca, gore koji svugde otprilike, svaka granica drugačija pravila u pizdu materije. I aj stigao sam ja njega na Baturinu, napravio on pauzu, napravio ja i krećemo i odlazimo na Bačevski. Sad on meni objasni šta, kako, levo, desno. I ajde, ja sam Ukrajince manje više okej prošao. I tu doživim, što je zanimljivo, treba zamenim evre u rublje. Prije nego što dođem na rusku tamo granicu, ja odem u banku. Mislim, logično, gdje ćeš, banka, menjačnica. I zamenim pare, kad mene čistačica gura posle 5 minuta, dok ja čekam papire, čekam sve to se završi, gura me čistačicu, ja šta je? Kao menjaš pare, preko zamenio sam. Aj, kao loš kurs, trebao zameniš kod mene čistačica, žena drži džoger i menja pare. O, reko, bože majko mila, teške propasti ovo je. I kako se zove,
ajde tu ono, levo, desno, ko ovaj kolega se izgubi negdje, on ajde ko poznaje granicu, on je negdje otišao nešto. I ja šta ću, gdje ću, kako ću, ajde reku idem šta radim, ne vredi, dosmotra. Sad na ovoj granici imaju i onu džukelu jebote i ona nešto miriše i gleda i ona i po 50 grivnji, 100 grivnji ode. No nebitno sad kome sam sve dao, ne mogu da setim. I dolazimo tamo, dolazim na Trojebortno kod Rusa, znači izašao sam Bačevska, dolazim na Trojebortno kod Rusa, dolazim na vagu i sad jako pravi. Rekli mi treba da izađeš, ne znam kad staneš na vagu, izađeš kod njega tamo, u kućicu. Ja prošao i vidim ja on nešto ljuti, one papire, nešto priča, on ne znam nija šta priča, ja sam onako stužio, znači kamen bi zaplakao kad me vidi. I ništa istrajmo naprijed, kao u redu je vid na crno. Međutim ja posle skontam, ja njemu pare nisam dao i odmah je frka, znaš, ali vidio da od mene nema ništa, da nema neke strašne vajde i ajde, bježi. Sad tamo ovamo, kod carine već drugačije jebi ga. Kod njih moraš da daš i to se daje više nego na Krupecu, na primjer. Ja mislim da sam dao 1000 rubalja ili 2. I sad ja tu, ajde, koliko ja mogu da pričam ruski, koliko ja išta razumem, pitam ga kakva je carinika, kakva je procedura, on meni kaže, znaš, kao sad dosmotra, završi dosmotru i onda staneš na parking, dođe on do mene i vodi me na carinski terminal da rascarinim robu koji je bukvalno tu posle granice. I ništa, ajde ja na dosmotru, ulazi brat unutra, ja odmah, ja mislim, 50 ili 100 rubalja, ne sjećam se. Uzima on pare, sve regularno, gleda, sve gleda, otvaram frižider i on pokazuje na paštetu, kao pašteta, ja ne gledam, to je ono narezak, ali bilo i pašteta je. I hoće on paštetu. Ja kažem, rekao, dao sam ti pare, mislim. Onaš kao brat, ovo ono, Serb, evo ti pašteta, jevem ti mater, najedi se. Međutim, ja mu dao narezak, kurac jedan namažem. I ajde, sačekam, prođem ja tu dosmotru, kurče, ustanem pored na parking, sačekam da dođe ovaj ludak carinik i ajmo sad na carinski terminal da rascarinim robu. Ja tamo zemo iz Eurolina. Zemo gdje zdaju papiri, objasni meni zemo gdje zdaju papiri, ja odneo papire i kad sam se vraćao, bukvalno tu gdje se ulazi, gdje ulaze kamioni na parking, led, onaj najgori, znači prostro sam se, ne daj Bož nikome. I posle toga, ajde rastarim, sad kreći, vozi čeraj. Sve ja to nekako uspijem i sad ja već sam slobodan, uspostavim na pumpu, uzimam kafu, ludilo, sve ono. I dolazim gore u Lebedijan, rascarinio, istovario, ostao bez akumulatora, bez struje, ustvario akumulatorima, isto video, ja mislim nevolje na putu, kao i za ono prethodno, za gumu u Kijevu. I ja sam tu čekao 4-5 dana povratnu turu. Odatle odem dole, natovarim u ovom, kako se zove, natovarim u Kamenu Vunu, ali sad kako se zove grad, pojma nema, na Petici. I odatle za Srbiju i sve normalno, prođem granicu na Krupecu, drž ne da i čujem se u međuvremenu sa kolegom, kaže on, pa ništa, kaže, napravi 24-ku dole na žutoj pumpi prijem Mukačeva, stižem i ja i odatle idemo zajedno. Aj, što neću, znaš, u to vreme mi se ne žuri nigde. I stavim ja na Mukačevo, na žutu pumpu, ono još jedan Smiljani stoji, ajde ja s njim tu ceo dan, to je zajebancija, ludilo, ovo ono, napravio 24 kolega, došao sutradan i treba uveče da krenemo. Međutim, neko je javio ovim ženama što rade tu u restoranu da nas čeka policija gore, transportna inspekcija, da nas čeka gore, a oni su jebi ga, uzimaju pare za glupost. Iako su naporni, nisu normalni. Baš proganjaju, pogotovo vozači iz Srbije. I
mi sad svi čekamo i ustaje jedan kolega. Na toj žutoj pumpi u tom momentu 95% su srpski kamioni i svi čekaju njih da sklone da mi idemo. I zove kolega, u stvari kolega jedan, znaš, kao ne mogu se čekam, boli me uvo, daću im 20 evra, jebe mi se, ja odo i javljam vama da li su gore. Ništa, čovjek upali kamion, ostavio je nekome broj i on je otišao i mi svi čekamo, mi smo svi na ključu, na pola ključa, samo da upalimo vatra. I javlja taj kolega, slobodno, nema ih nigde. Mi sad jebi ga, veliki parking dok se svi isparkiraju, dok se to krene. Krećemo i samo ja i možda treći kamion na put da izađem. Već je to kasno, jebi ga, 10 uveče možda. Samo na put da izađem, izleće kolega. Viče, stani, šta je? Kaže, nisu otišli. Ma sad je gotovo, sad idemo, šta ćemo? I oni su napakovali 5-6 kamiona, međutim više nemaju mjesta gdje da parkiraju kamione, da zaustave. I stajemo i ja vidim, ja prolazim pored njih, pored patrole i sad on mi sad najradije umro, eto, ali on nema mene gdje više da zaustavi. I samo onako pogleda tablice lampom i ništa. Ja vidim ne maše, vatra, vidim ja svi iza mene, svi vatra. I dolazimo na Đakovo i tad smo Đakovo prelazili 27 sati, znači 27 sati pomeraš, znači nije ono pauza pa 9 sati pa ne znam 15 sati pomeraš, nego 27 sati pomeranja. I tad dolazimo, kad smo prešli posle 27. sata, prešli u Rumuniju, završili sve. Viče kolega da sačekamo sat vremena, ne znam, nije neko iza nas, da idemo zajedno, kao da ospavamo taman sat vremena. Mi su spavali 4-5 sati, znači nismo znali gde smo. I posle toga ja sam došao u Srbiju, u međuvremenu sam se čuo sa dispečarom i rekao mu, eto, ja ne bi više da vozim Rusiju, ako može ovamo Evropa. O, može, super, kaže, i onako nema ko da vozi Evropu, taman kao da vidimo da ti nađemo kamion, da ne ide, pošto taj moj kamion tadašnji jednostavno nije bio za Evropu, ajde, znaš, kao, završit ćemo kad dođeš. I ja sam došao i, pazi, sve je bilo dogovoreno i ja ga zovem. I on kaže, moraš brati još jedan tur Rusije. A rekao, brate Milije, smo se dogovorili kakva je još jedna tura Rusije, mislim, nema smisla. Znači, ako smo se dogovorili se, šta sad? Ništa, kaže, idi natovari kamion, pa će neko drugi sesti u kamion, ti ćeš ga razdužiti, neko će ga zadužiti, on će otići za Rusiju, samo ti natovari. I natovarim ja opet Milanovac tetrapak. U kamion je sjeo pokojni kolega iz Ljubovije. I Bože oprosti, umro u tom kamionu. I ja sam onda otišao kući, taman mi ono malo došlo i da odmorim, međutim 7-8 dana mene niko ne zove ni za šta. Ja povremeno pošaljem poruku, ima li šta, nema ništa. Ja posle saznam od kolega da su oni mene uopšte mislili i da me ne zovu mjesec dana. Međutim, aj neko je tu napao od ovih mojih iz Ljubovije, tuci, dobijem ja nekog tandema i kao voziš Poljsku, za sad Poljska. I ajde, održao sam ja jednu turu Poljske i vraćam se i kaže on meni, moraš, kaže, natovariti jednu turu Rusije, ali kaže, ne ide se preko Ukrajine, ide se preko Poljske i Belorusije za Moskvu. Aj, gledam ja, šta ću, ajde jednu turu, mislim, sad tek sam počeo da radim i primili su me, a ne znam ništa, nisam nikad vozio, ne mogu sad sve ni da odbijam. A bukvalno ovu turu s Poljske nisam uspio ni kući da odem. Nego sam odmah morao da tovarim, takav je bio termin i krećem za Rusiju. I ajde, sve je to bilo u redu, opet je ovamo koliko toliko kulturnije na Belorusiju i dolazim na carinu u Stavnu, kod Smolenska. Brate moj, 6,5 dana čekanja.
da se racarini. Nije bio u redu jedan papir, neka CT2 forma, ona je zelenkasta onako, ali kod mene je bila siva i to nije u redu. Original je pečat, sve je original potpis, ali ne, to nije u redu i oni su morali da šalju DHL-om iz Srbije novu tu CT2 formu. Ja se ono smorio opasno, znaš, zamisli 6,5 dana ništa i dolazim u Moskvu. Da istovarim. Još mi onaj kaže, neki naš iz Valjeva. Kaže, ne znam da li ćemo ti istovarati, nemamo gdje robu. Rekao, daj čovječe, pa 6,5 dana sam bio na carni. Mislim, stvarno više nema smisla, jebi ga. Istovarili su oni mene, ja se vratio u Poljsku u Lodž da tovarim i opet je to čovjek baksuz. Mislim, nema tu. Prvi dan dođem tačno na termin u 9 sati ujutru, uđem u firmu, odmah na rampu, natovariše pun kamion, prikolicu, jedan red frižidera. Šta je ovo? Kaže, to je to, znači nije više robe naručeno. Ja u kancelariju, jednom, 2 put, 3 put, 5 puta, kažu meni, kaže sad sa uvoznikom su na vezi, kao nije još odlučio da li će još robe ili ću samo to voziti. Taj ceo dan sam ostao, ništa, da bi mi na kraju radnog vremena rekli kao ujutru ćemo da dotovarimo još, kao sad je već kraj radnog vremena. Debili. I ujutru smo natovarili, papire sam dobio popodne. I odatle tuci iz Lođa vozi, znači, Bože sačuvaj. I tad sam ja opet otišao i rekao daj više Rusiju neću da vozim, znači vozit ću, znači ne pada mi na pamet. Znači sad već po cenu otkazao, ne zanima me. I tad sam ostao čovječe 31 dana na turi, nisam došao kući, pičku mater. I ajde, vozio sam ja cepao Poljsku, samo sam Poljsku i vozio. I onda tamo na proleće treba jedan kolega da počne da radi i da ide jednu turu sam. I ne znam šta meni bi sa njim i sa još jednim, ajde za Rusiju, lagana tura, let, ono, nema problema, nema snega, nema leda, nema ništa. Ja rekao, ajde, evo, odavno nisam bio, aj malo promeni. I ajde, ta tura je tekla sve u redu dok nismo došli pred Moskvu. I sad čekam MKAD da, ja mislim od 10 uveče tek mogu kamioni na MKAD, može i pre, ali moraš da platiš, da uletiš keš milici. I nama je trebalo bukvalno pola sata, sačekamo samo da bi mogli idemo prema MKAD-u i da uđemo u 10 sati tačno. I sad mi tu uzeli po kafu na pumpi, pijemo kafu, sedimo, dođe lik na vrata, kuca, izvoli, pita on da li smo prazni ili puni, ja vičem puni, šta je problem? On kaže, kao zaštita, ono, ako ste puni to je 100 evra, ako ste prazni kao to je 2-3 hiljade rubalja. Ja sad već pare nisu kod mene, sve tu su negde pare okolo. Ja mu vadim novčanik i kažem mu, jer čuo sam priču da ti mafijaši već da su se pojavili, da su počeli da kradu, mislim ne da kradu, nego eto dođu tako pa te ucenjuju, pa ako ne daš pare razbiju ti kamion ili nešto, pa naprave ti čitavu frku problema, miliciju u principu nije briga za to. Ja mu kažem, rekao, evo imam 2000 rubalja i to mi je što mi je, nas je dvojica, eto, to nam je što nam je, nemamo više. Idemo istovarimo i vraćamo se i dobit ćemo pare usput. Mislim, nisam rekao da ćemo dobiti pare, ali vičamo 2000 rubalja i to je to. I uzima one 2000 meni iz novčanika i gleda i vraća mi 500. Kao 500 rubalja kao da imate da jedete, dok ne nađete ko će vam dati pare ili dok ovaj zaš iz firme ne pošalje. Evo, ja sam onako potrešen, evo te sjevan, uzeo mi pare, mislim, gluposti, a to niko ne priznaje u firmi. I dođemo gore na Peticu, sad treba se isključimo za Bikovo. Ja stojim u srednjoj traci za levo, prestrojio se levo i čekam i vidim zeleno se pali i ja prolazim, nema niko u susret.
Ja prolazim normalno, a tu je post DPS-a i čovjek izleće, zaustavlja me. Ništa, uze mi vozačku, uze pasoš, uze saobraćajne i kaže, znaš šta si radio? Ja rekao, nemam predstavu, ne znam. Kaže, prošao si na crveno. Ja ne znam, danas ne znam da li sam prošao, da li nisam, nije ni bitno. I hajde, kaže, ovam u kancelariju, ja tamo otišao i sad on ima onaj policajac kao taj, tu ima ovdje ovako ima kameru. I on sad mene tu, znaš, što si ti huligan, ono. Ja šta ću, ne znam šta da radim, ja vičem, rekao daj, evo bio sam ja policajac, znaš, znam, ajde šta sam uradio. Nemam ja pojma da li sam malo sad, šta ću, tužio se, kukam, ja molim, glavno da se izvučem kako god moguće. Ovako, onako, levo, desno, 300 € da mi ne piše ništa. Ja sad ne znam, nemam ja iskustva na Rusiji, šta sam vozio ono prethodno, nisam vozio 3-4 mjeseca. Ja rekao, nemam 300 €, odakle mi 300 €? Mislim, imam ja 300 €, ali što bi mu dao 300 €? I drž ne daj, pa kaže 200, ja vičem 50 mogu da ti dam. I ovo kaže 50, ne može 50, malo je, levo, desno, ovo, i rekao, i ja mu kažem ovako, rekao, slušaj, rekao, odem tamo u novčanik, imam, rekao, još 110 €. Evo ti pare, evo ti 100 €, ostavi meni malo da imam, evo ti 100 €, ja ti više nemam dati. Jednostavno nemam, više i to je to, znači, možeš me tući, možeš me ne znam šta raditi, ali to ti je što ti je, toliko imam i to možeš dobiti. 100 €. I će on ostavi, znaš, tu kao zavuci tu ispod sveske neke, ja zavučem on, vrati meni dokumenta, šastljiva droga. I odem posle sad onako sjeban, istovarimo to u Bikovu, posle tura išla koladna voda. Otišli, natovarili u Poljskoj, istovarili na Kosovu, vraćamo se u Srbiju, viču meni imaš, kaže, tura Zaječar, Moskva, isto gore. Ajde, odemo mi, natovarimo za Moskvu, sad ja idem sam, aj sad nije mi toliki ni problem, ajde gore, znam šta i kako. Idem preko Belorusije. Ja rekao, neću, ako je preko Ukrajine, kaže, ne ideš preko Belorusije. I ajde, to sam relativno dobro prošao na toj turi, bez ikakvog cimanja, bez ikakvog čekanja, bez išta, odmah sam istovario, čim sam istovario, sutradan sam odmah natovario, lepo prošao u putu, sve milina. I tad se vratim i kažem dispečaru, rekao, slušaj, reci mi sad iskreno, jel se možemo dogovoriti? Ja više Rusiju ne vozim, znači, bukvalno po cenu otkaz, znači, više, znači, nema ni ono, znaš, možeš jednu turu, znači, nema šanse, znači, nema teorije. Znači, ako možeš to da mi učiniš, ako ne, da ja kupim stvari, vraćam kamion, razdužim ga i gotovo. Ma kaže, on meni može, ja šta, i posle toga dobijem 2 ture Norveške, Norveška prvi put. I sada zaključim s ovu priču oko Rusije. U principu nije teško voziti Rusiju, voziti kao sama vožnja, ali mi je prenaporno ta carina, ta policija usput, policija na granicama, carina na granicama, jako su nenormalni, znači, to ispiranje mozga gdje on zna nešto je okruglo i on zna da je okruglo i zna da ti znaš da je okruglo, ali ti moraš pred njim da kaže to 400, pa to ti je. I jednostavno i sve ove priče sad, šta kako, malo sam ja to meščini i ublažio, ali to je to, jednostavno previše čekanja na granicama, na primjer loši putevi kroz Ukrajinu, te carine, dugo ostajanje, pa te povratne ture pa nema, pa to čekanje ubija u pojam. Ima tura, na primjer, moja zadnja tura Rusije je bila perfektna, ja sam otišao, istovario, znači rastaren je isti dan, istovario,
natovario, prema Srbiji krenuo, došao sve super, sve fantastično, ali jednostavno ne želim da imam nijednu turu gdje se ja nešto mnogo pretjerano zajebavam i sve, tako da ja opet kažem, ja se ograđujem, ima ljudi koji vole da rade Rusiju. Naprimjer, mnogo je lako da radiš Rusiju, lakše, ne lako, nego lakše kad ti znaš jezika, znaš kako se ponašati tamo, kad sve ovo, nego kad ti slab s jezikom i te stvari. Znači, ja opet kažem, puno pozdravljam moje kolege iz firme koji rade Rusiju, imam veliko poštovanje za njih, to su mnogo dobri ljudi, jednostavno vole da rade Rusiju i džaba ti posao. Ja ne volim i rekao sam više, ja tamo teška nevolja možda me natera opet za Rusiju da idem, ali ja sa točkom tamo više nema šanse. Možda turistički Moskva, ali i to je sve pitanje, zato što nemam para. Ništa, to je to ljudi za ovaj video. Samo da vas podsjetim na kraju, koju mogućnosti od vas koji gledaju, bilo bi jako lepo da uplate jedan humanitarni SMS. Ja ću vam ostaviti link dole u opisu videa, pa sad vi tamo od stotina one dece tamo nažalost bolesne, vi možete bar 200 dinara izdvojiti za neko od te dece i toliko. Ništa, to je to, pa se vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav!